Ortodoks Kelci 30. rođendan slave ove i sledeće godine. O duplom rođendanu, koncertu, pločama i knjigama danas razgovaram sa Acom Celticom, frontmenom grupe. Dobroveče. Zdanje, moram priznati, očekivala sam kožu i lance, a dobili smo čoveka u odelu. Je li to rođendanski ili... Ma nema nikada. Dobro. Da li je... Meni se sviđa, skroz mi je to okej. Moram da priznam da se meni sviđa. Da li je izvestan ovaj koncert 17. marta koji bi trebao da bude prvi rođendanski? Pa izvestan je u onolikoj meri koliko je izvesno da će koliko toliko stvari da se odvijaju na ovaj način na koji se sada odvijaju i koliko, ukoliko naravno sama korona ne pokvari planove kao u poslednje dve godine, ali verujte mi na reč, taj ključni datum oko koga se sve odvija u životu i u istoriji Ortodoks Kelci, tada je sve krenulo i prosto nekako to nam je i rođendan slava i sve što ide u stvari. I red je, dva rođendana, niste slavili da slavite sledeća dva. Zašto dva? Pa zato godišnjice na 30 godina osnivanja benda i onda će to verovatno kulminirati baš koncertom 17. marta sledeće godine, ali naravno to uopšte ne umanjuje značaj ovog koncerta. Dakle, želim da verujem da je to zbog tog nekog kvaliteta analognog zapisa, ali činjenica je da kolekcionari to vole da poseduju, zato što ipak CD je nešto što može malte... Što zbog limitera, što zbog kompresora, u analognom zapisu je mnogo širi spektar srednjih tonova i to je u stvari ono što čini jedan... što daje dubinu jednom zapisu. Što više zvuči na ono uživo nego... A to je nekako velika ljubav koju si... Veće redakcije. Sad, moja pre svega drugarica, a... onda i urednica. Onda smo krenuli tu realizaciju i dobro, dok smo se uhodali prošle mesec, dva, ali to je prosto stiglo do 250 epizoda. Ukratko, koja ti je omiljena priča iza pesme? Što je jedina pesma koja je posvećena Zetu. Zanimljivo, dobro. Zetu, zato što je njegov... Da iznosiš da bi se knjiga kupovala, naravno. Hvala ti što si bio gost. Ja zaista želim da i ovaj rođendan proslavite spektakularno i sledeći 30. Isto tako. Tako je. Pa sad, da li 30? Bira onaj manji. Hvala ti što si bio gost Beogradske kronike. Velika svetska zvezda, violinista Nemanja Radulović je u Beogradu. Za sat i po počinje koncert u Kolarčevoj zadužbini sa Beogradskom filharmonijom. Povod je 90. rođendan Kolarca. Ovo što ćete videti je snimak...